Javlja se bojazan kod pojedinih meštana sela koja imaju manje od recimo 25, manje od 20 ljudi koji žive tamo, jer oni više ne mogu da budu, da imaju status mesnih zajednica. Ono što mi njima garantujemo jeste da će oni biti na isti način tretirani kao i do sada. Dakle, imaće ista prava, imaće iste obaveze, bit će sagledavani, mogu da formiraju svoja tela koje mogu da funkcionišu kao jedan vid upravnih, neformalnih organa, ali koji imaju određenu težinu i oni mogu da dolaze ovde, da daju svoje predloge, da se žale na mesnu zajednicu i da utiču na funkcionisanje svojih mesnih zajednica. Dakle, sve će biti skoro isto kao i do sada, ali mi moramo da zadovoljimo jednu formu gde moraju da postoje izbori, kandiduju se liste, vrši se izbor listi i onda te liste koje budu pobedile biraju predsednika i zamenika. To je ta forma koju mi moramo da zadovoljimo, ali tu mora da postoji i određen broj ljudi da bi to moglo da se sprovede. Dakle, ne možemo sa petoro, desetoro ili dvadesetoro ljudi da sprovedemo izbore. To je skoro neizvodljivo, računajući na to da su to pretežno staračka domaćinstva, gde ne možete da odaberete ljude koji mogu da budu u dovoljnoj meri operativni, mobilni i da mogu da odrade poslove koji su njima neophodni. Kod ovog drugog načina, dakle, selo koje nema mesnu zajednicu i izabere, recimo, predsednika seoskog odbora koji će zastupati interese sela, ta osoba može da bude iz grada Pirota. Dakle, tu ne postoji ta obaveza da mora da ima prijavljeno boravište na teritoriji mesne zajednice da bi imalo pravo da bira i da bude birano. Tu može neko iz grada, onaj ko je voljan, raspoložen, na takvih slučajeva već imamo puno koji su sa prebivalištem u Pirotu, a rade za svoje selo. Dakle, ovde je ta mogućnost da se angažuju ljudi koji ne žive u selu, a vezani su za selo i žele da pomognu i odrade velike poslove za svoje naselje.